Evo te. Sad smo završili sa Perom. Evo, Pero, da ne kažeš sad smo završili sa tobom i evo došao drugi. I ove mašine su oba dve blokirane. I ovaj. Ali nije veliki. Nije veliki izgleda, nije mnogo veliki. Nije. Nekad još malo se muči. A tako sam ga ja doveo. Dobro. Drži. Evo. Nema veze, pa šta hoćeš? A šta radimo mi ovdje još? Pazi. Ej. Sad ćemo. Pazi, nemoj da odeš u vodu. Svaka. Sjeti, majster. Miško! Da. Eto, ispunila ti se želja. Da. Riba je riba. Ribi